Bye. I pozdrav svima, dobrodošli u novu epizodu Jungle ATZ-a, 22. epizoda. Mudo, nije Mudo, nego je Mundo na redu. Tako da igramo Mundo u džungli. Ljudi, Saša nešto, trebamo da pričamo, imamo Saša da pričamo. Nego mene zanima šta ja startujem. Startujemo Hunters. Mislim da mi je to bolje, bi mogao da čistimo džunglu sa W-om. Tako da, dobrodošli u novu epizodu Jungle ATZ-a. Kao što vidite, nosim kačke crvene zvezde, majicu Asusa. Svašta nešto koje gleda stream juče video i čuje i mogu da priča sa mnom, naravno videli ste i vest. Sljedeću i bijelu sezonu ću igrati u crvenoj zvezdi. Za ljude koji nisu videli, koji prate samo Jungle ATZ, Asus naravno ostaje u srcu. Mnogo sam lepe stvari proživio sa njima, ali tako dalje, ali to ćemo sve da pričamo tokom gejma. Stajemo na ovom naše mesto. Evo ga prošli game ovde. I evo ga i master je za ovaj game. A mi ajde krećemo game. Počinjemo red buff, ljudi. Q, start je sigurno dobar. 20% target is current health and magic. Što će raditi mnogo. 272 damage, tako da lagano kreirujemo. Da, kao što sam rekao, znači sljedeći split igrat ću za crvenu zvezdu. Imam tako neke vesti da mogu da podelim u Jungle ATZ-u. Znam da je to veliki šok za mnoge, neki se sražu, neki se ne sražu, neki su dobro ime pičko, iznosi Asus, ali jednostavno potrebna je promjena. U zvezdi su se također desile neke promjene, ovo je za sljedeći split, ne znači da sam rekao za ove doživotno Asusu ćao, već je to trenutna faza i to je plan za sljedeći split. I dalje ću igrati Southeast Championship s Asusom, tako da to možete da pratite. 31. maja, ako se ne varam, igramo protiv Random 5-a. Tako da eto, tu smo blizu da kažemo da osvojimo još jedan turnir s Asusom. Nadam se da biće dobar roster. Ono što je jako bitno jeste da Asus ostaje u eSportu, imaće jako dobar roster za sljedeću sezonu, verovatno će odraditi jako dobro i Neće se jako dobro pripremiti, tako da ko hoće da nastavi da navija za Asus, naravno treba. S druge strane, ko prati mene i želi da nastavi da podržava to što ja radim, i mi u zvezdi ćemo imati dobar roster. Ljudi, ja sam za malo umro od ovog čišćenja džungle. Imaću smite sad za ovo. Stim ja da ovo uradim bez domova tiš. Ha, Jaren je topside, tako da mogu dalje očistim, ajmo mi da prelazimo lagano na neki play. Da im probao da gubim. Puno možda sam mogao da se flashom da ga udarim, ali nema veze, prebili smo ga skroz. Dolazim. Ona, ne možemo ništa. Dobro zoni na nas. Ja, mogu ja da provam ovdje da okrenem. Ima, to je, nice. Nice je da vole, ne, mrtav sam. Dobro, imaju ga, bre, rešavaj. Ujebot. Koji će u heal, barijera, sve. Da, gdje sam stao bio, da. Sljedeći split će biti jako, jako zanimljiv. Dosta ekipa će imati dobre timove, dobre rostere. Da, i ono što sam treba da vam kažem, znam da sam pričao da li ću idem preko, neću idem preko. Imao sam zaista mogućnosti da idem preko, imao sam dobru ponudu u Italiji. Gdje su otišli i Bruno i Dino, to jest i Bruno i Limit. Međutim, odlučio sam se i pridostavim još jedan split u IBL-u, možda dva, vidjet ćemo još, tako da... Da, plan je za sad da probamo da osvojimo sa crvenom zvezdom, osvojio sam jednom s Asusom, jednom sa zvezdom, i onda ću budem mirne glave, što bi se reklo. Kako ih rešavam, bre? Evo uzeli smo još jedan kill, 4-1 smo. Botlane.
Nap. Mislim da ovo jasno da bi je hard. Da. Isprobio ga je. Vam bacim ovako heroino. Ovo je loš potez. Znate zašto? Zašto neću dobiti... Ne, hoću. Stižem tamo. Ali da, izgubio sam prvitore. Ču odmah da udari dole. Treba rani da mu baci je. Možda mi završimo to kolo. Okej, nice. Back. Uzeli smo dve kule na midu. Više nego dobro, ja mogu da čistim bot. Internalična i rally uskočila. A ja ne mogu, ovo je baš ovo. Probao sam. Šteta da igrala je malo bolje, da je pogodila stan. Ne, s 4-1 smo. Da, inače, ko nije lupio taj like, brzo izgrbujte sa lajkom, dođemo do 2 soma, to nam je cilj. Ne za danas, nećemo odmah doći, ne za sutra, nego jednostavno jednog dana, kad ovaj serijal budimo 100 epizoda, na svake epizode ima po 2 soma lajkova, nam je cilj i plan. Ovo je 22. ako se ne varam, tako da... Sad smo izgubili 5, izgubili smo prošli game, što je jako veliki smor, ali dobro. I gospodin Atrox. Ovo sam vam našao. Okej, nice. Ovo sam full HP. Okej, idemo u kavin. Pazi se. Ne znam mogu li ubijem, teško, baš teško. Gdje će ovo i rade, me nabacilo je Q. Mada, nema te ovo. Ne znam što pokušavam uopšte, ima 2 itema, ili 1 čak, dovoljno je. 2 itema, da, zato sam pao kao sveća. Ne može, Vayne nema teorije da dobijem ikad. Gdje će ova Iravija? Ustavi, možda nije loš. Ajmo naš. Ne. Okej, najs, imamo ih sve. Skidaj. Pentaki! Možemo našara, možemo da završimo game. Ne možemo da završimo, trebali smo da idemo na našara. Bid inhib nam ništa ne znači. Jasovi da pentakill mićo. Okej, idemo put mid lane-a. Ovaj se disio. Vratila se, lagano. Lagano dobijemo. Ne možemo mi tu da se hrtamo. Kaj tu ran? A ne možemo, oni su na bot lane, ovi hoće da se hrtaju. Izgubili smo naša ran. Nisu ni uzeli bot inhib. Ej, ne mogu da završ, mogu da uzmem jedan. Ma ne može, ja padam u sekundi od ove Vayne. Koliko im je trebalo, da full tank mundo im trebalo 3 sekunde da ubiju. Dobro, cijel tim je živ, ali oni će dušeti da se biju i umrić. Ti Vayne iz jednog pita što radi. A ne, možete da dobijete, ne, ali opet isi, pazite, nismo možda mogli da dobijemo ovo da se ovaj nije disio, ali dobro, šta se radi ljudi?
Živio lep. Ja sam glup što nisam banovo vin, glup sam ovdje što sam umro, treba sam dobio na balona, ali nema veze što ja se radim, bitno da smo se zabavili i nadam se da ste uživali u ovom 22. gameu, iako je bio defeat. Šta vam kažem, sam da se mi vidimo u sljedećoj epizodi, da se vidimo na streamu, za braću koje su gledali jučer stream, veliki pozdrav, veliki također pozdrav i shoutout, naravno, kao i uvek za mog flexera, Mišu, Miša je i trenutno jedini flexer, a mi se gledamo u sljedećem klipu, vidimo samo koliko smo LP izgubili na brzinu, neću nikom davati na LP, ali pokrivat ćemo samo i raviju pošto rivovala. Minus 9, nema veze, ali ne smemo više da gubimo gameove i moram da razmišljam da banujem heroje koji su kanteri za mene. Tako da to je bilo to, ljudi, a mi se gledamo u sljedećem klipu, a do tada, peace! Mundo will go where he pleases!